скоро чек киша. Знание е подвижно, тоа тој нему мотив, лайк мотив. Убиеш рапа и отсицаш. А ти го кидеш превисоко. Не пада киша, блудичу. Видиш, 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 пада че киша. А што би друго могло бити него жена? Проклета, проклета, попила ти! Да. Мој Боже! Смири се! Значи, ја мисля да си ти малок дебил. Ма јеби се! Твој став није најбољ. Напросто није. Није. Могли смо ту вражију ствар одрадити у обичним одјелима. Знате, то ме муда. Ко смо ми уопће? Римјани! Sugrađani, prijatelji! Čini se da je ovo kraj! Umro je, jer mu je dosadilo disati. Istina je! Moj Bože, fulo sam izdaš. Ma izađi, ajde! Varaš Boga s onim koje je on bacio u dubinu pakla! Bojim se da se ne slažem s vama, doktore! Hoćete mi dati to za ime Boga? Krivo. Eto ti osjećaja! Život u kazalištu.